Bog! Evo, danas idemo u avanturu pogledati jedan stari željeznički most iz 19. stoljeća. Lukas, kaj misliš? Ne bude dobar taj most? Da. Za vidjeti, ha? A nije se lako probiti kod njega. Do njega probali smo s jedne strane, s druge strane, ne ide. Sve je zatvoreno sa svih strana, tako da idemo mi jedan stari put kraj rijeke, Blackwater rijeke. Tako da idemo probati kraj te rijeke doći do njega. Ha? Može? Da. Ajmo, ajmo. Lijep je dan, priroda, sunce. Krećemo! Ajdemo! Budemo došli do tog mosta za čas, ha? Ja ga vidim tam daleko. Ruke u zrak digni i ajmo. Pa nema kopi, me ništa ne pika, vidiš? Imamo odjeću, pa preko odjeće neće. Pa da. Dobro, ove jesu od 2 metra, ajde. Ali tu ne idemo, vidite staza, ajde, polako. Sad moraš spustiti ruke, prošli smo kopljive ove velike. Nema ih više. Znaš? Vidiš sad. Sad je tu neko iskopal nekakvi kanal. A mi moramo projeti preko, ha? Kud budemo prošli? Kud, ha? Tako. Meni daj ruku. Tako, spustiš se dole. Bravo. Ajmo. Uspjeli smo. Ha? Jesmo, evo ja te dignem tu gore. Tako. Bravo. Ja, čekaj mene. Daj mi pomogni. Evo i mene. Joj, ovo je bilo teško, a? Joj. Ajmo dalje. Sad moramo preko trave, tamo u šumu. Da, ajmo. Ajmo. Evo sve smo blizu mosta. Blizu mosta. Da. Ajmo dalje. Sad smo u šumici. Koji dobar zrak. Ajmo. A kaj je tu? Ha? Čekaj. A nemam pojma. Idemo tu dalje. Hvala. Odamo već koliko dugo? Toliko. Ja mislim na 20 minuta već dobri hodamo. Tako da ono. Bude to dobro. Pa je ovo. To je nekako mjesto za ribišiju, gledaj tu neko peca. Sve željezno, gledaj kako super složeno. Pa da. Nema šta raditi. Super, je. Gledaj Lukas, pa tu je most već, ne? To je taj stari most. Sad smo ispod njega, gledaj. A tu gore nam je nekakva građevina. Put je most s jedne strane išao na drugu, prije i sad. To je jako visoko. A idemo probati se nekak popest, a? Kaj ti mi še budemo uspjeli? Pa da. Budemo, a? Da. Sam i sumnjam. Ajmo. Baš je jako strmo. Ajmo malo probati samo. Ako ne bude išlo, ne budemo išli, kaj? Da. Nema tu dole. Ja sam predebel da tu prođem.
Lukas, neki konjak i tu, a? Mašu s repom. Je li to dobro ili nije? Pojma nemam. A? Bog, kaj ima? Odmarate u hladu malo, a? Ajmo, Lukas. Ajmo. Jesmo opali, a? Opali smo, jer smo gledali konje i nismo gledali napet kuj hodamo. Pa malo su konji trzili, mi smo mislili da budu krenuli, kad smo krenuli trčat, gledamo, kaj sam zmazan. Opali smo, dobro, živi smo, tak da avanture. Evo na kraju avanture, kak ti je bilo, dobro? Dugo smo hodali, skoro 2 sata, da smo došli do tam i natrag. I kaj ima za kraj, da vidimo kaj ti je u ruki. Druga, gdje ti je? Tu! Pa da. Trn imaš. A? To je tvoj prvi trn u životu. Je te boli, a, malo? Sad to mi budemo izvadili i to bude dobro. Je, pa moramo izvaditi trn. Mali je trn, samo. Je, pa da. Izvadimo ga i više te ne boli i idemo dalje. Može? Bude to dobro. Ajde, Bog! Gotovo! Oooo! Dobro! Nema trna više!